Dobar dan. Ovo je nastavak i sad sam samo htjela vas naučim dodavati blokove. Uđite tu. Imate muzika, olovka, imate kameru, imate prevedi. I onda odaberete koji god želite. U ovom slučaju imamo olovka, muzika i prevedi. To je to. Znači, to su prevedi. Prvo da možemo nešto mački da kažemo. Ne mački, već lopti. Kada je kliknuto na zelenu zastavicu, ponavljaj zauvek. Idemo u olovka. Prvo obriši sve, onda neka debljina olovke bude 10. Pišemo lepo 10. I onda spusti olovku. Onda ima upravljanje. Ako je dodiruje ili boju 0, potpuno 100 i tako. Ako tu boju dodiruje, onda idemo u olovka, obriši sve. I to je za sada to. Onda smo ovo postigli. Mada ne znam zašto je uradilo. Zašto 90 stepeni? 80 stepeni. I onda je to to. Dakle, to je to. Sad možemo da kažemo za zvuk nešto. Malo idemo dole, dole, dole. Ne može više dole. Dobro. Kada je kliknuto na zelenu zastavicu, ponavlji u stvari ponovi 3 puta i u stvari jedan put. Ne, 3 puta. 3 puta. Tako. 62. I 60. To je to. 60, rekoh. Tako, onda smo napravili sa muzikom ovo. A kad padne, obrisat će sve. Sad imamo sa prevedima. Opet ponavljaj zauvek. Tu idemo tu. Ovo je jedino što je od preveda. Odaberete koji god želite engleski. U ovom slučaju će to biti srpski. Prevedi ćao na srpski. Tu možemo da ga stavimo. Srpski ćemo svakako. Gdje je srpski sada? Evo ga srpski. Ćao prevedi, ali sad gdje možemo da stavimo? Znam. Idemo u izgled. Izgovori. Sad je ovo već. Ponovi 10 puta i opet u događajima kada je kliknuto na zastavu. Možda ipak da isključimo ovo tu. Idemo ponovo tu. Ćao. Biće smešni možda ako ne bude da prevede na srpski.
švedski. Bue. Vue, što je ovo? Da. Znači, tako se radi. Tako se rade te stvari. To je to za ovaj video i nadam se da ste ponovo nešto novo naučili. Zdravo!